Stjepan je 23-godišnjak kojem je osnovno interesovanje u životu muzika, a svoj put ka uspehu gradi krupnim koracima. Ono što ga izdvaja od velike većine kolega, vršnjaka i sugrađana jeste što njegova koža, kosa i oči nemaju boju. On je albino. Albino, pre svega kako si? Odlično, kako ste vi? Evo, dobro, primetila sam da si duhovit. Nekako uvek izazoveš neku reakciju kod publike. Svakako se nasmeju, šta god da kažeš. Pa nekako je, da li je do naglaska ili šta, ali volim da je opuštenija nekako situacija, da nismo svi nešto formalni i tako dalje. Kako se snalaziš ovde na ovim prostorima? Jel ti je sad vruće? Znamo da albino ljudi imaju probleme sa temperaturom. Ne podnosim baš najbolje sunce i velike temperature, samim tim se i ne izlažem. Ajde, mažem ovaj faktor 50, tako da tu smo blizu smješteni, tako da nema nekih problema. Mnogi njegove kolege i prijatelji uporno traže nešto po čemu će se razlikovati od drugih i što će ih izdvajati iz mase. Njemu to nije potrebno. On je drugačiji, on je poseban. Pa da, svi se nešto trude da budu drugačiji, da čak i isforsiraju malo to, mislim, to ljudi prepoznaju. A čak i meni, što toliko očigledno da kao albino i zbog albinizma i zbog mog tema i sve to kao... Ja sam to tek shvatio nekad pred kraj srednje škole, uopšte da iskoristim to i da okrenem kao u svoju korist i kao sam prepoznatljiv po tome i da to treba da furam, tako da Bog mi je valjda dao to tako i to je to. Na odmor će otići kada za to dođe vreme. Za sada vredno radi i smišlja nove projekte. Voleo bi da snimi spot koji bi njega najbolje opisao, pa smatra da je potrebno da se kockice slože i da do toga dođe spontano. Otkrivamo vam sa kime će ostvariti saradnju. Ne znam da li si čuo za devojku, ona je poznata influencerka, sad radi već kao uspešan model Albino Girl, možda si razmišljao saradnju sa njom? Da, znamo se, bili smo na nekim snimanjima zajedno. Pazi, ona se pokazala odlično u snimanju spotova. Da. Čak smo u jednom spotu zajedno nešto bili, sad ne mogu da se sjetim tačno u kojem, ali uglavnom znamo se. A da li će doći do neke zajedničke saradnje, obzirom da si ti izvođač, ona model? Pa što da ne, ja sam uvijek, nego mora to ja želim od početka da okupim više albino ljudi u jedan spot, u jednu pjesmu, nego moram da napravim takvu pjesmu i da osmislimo takav spot, jer to ipak treba da bude, to je onda ono najteže kad treba da se predstaviš i generalno, nadam se da će da bude u nekom momentu. Misliš da treba samo još malo vremena za to? Da, mislim da ne treba da se... smišlja i forsira, nego to treba da se desi, to treba prirodno da se desi, tako da nadam se da hoće.